Nakon održanih izbora u lokalnim samoupravama konstituisane su i nove opštinske vlasti. Takva situacija je i u opštini Rača, nama susednoj opštini. Na funkciju predsednika opštine je ponovo izabran Nenad Savković, koji je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, nakon ove konstitutivne sednice, nakon održanih izbora, ponovo vam je ukazano poverenje prvog čoveka opštine. Velika odgovornost, ali obaveza prema građanima? Velika odgovornost, velika obaveza. U principu, tim na čim sam ja bio čelu trenutno u lokalnoj upravi ranije i sada, daje dobre rezultate. Ja mogu da budem zadovoljan, građani su zadovoljni, što je pokazalo i glasanje. Skoro 80% je dobila Srpska napredna stranka u Rači, tako da imamo apsolutnu većinu i vlasti, i što je najbitnije da narod podržava ono što smo radili u prethodnom periodu i da nam daje odgovornost da nadalje nastavimo ovako, odnosno ne samo da nam daje šansu, daje nam i veliku odgovornost, kao što ste rekli. Evo tome što ste uradili u prethodnom periodu, a i onome što ćete raditi, govorit ćemo tokom ovog razgovora, ali svakako u vašem mandatu soočili ste se, ne samo već, svi smo se nekako soočili sa epidemijom koronavirusa. Kakva je trenutna epidemiološka situacija u opštini Rača? Opština Rača je od početka izbijanja epidemije negde u donjem nivou u odnosu na okolne opštine i na okolne gradove. Ukupno do sada je bilo 57 pozitivnih građana sa teritorije naše opštine, što želim da skrenem pažnju da nismo imali na našoj teritoriji izuzetno teških slučajeva, da nismo imali smrtnih slučajeva, odnosno da nismo imali ljude koji bi proveli neko vreme na respiratoru kao najugroženije tačke lečenja građanstva. Sada trenutno 4-5 osoba je pozitivno, koliko sam ja obavešten po poslednjim podacima, da nemamo nikog smeštenog u kliničkim centrima i da su svi u kućnoj izolaciji. To je svakako ipak dobra vest, ali mora da se poštuje sve. Počela je školska godina, kakva je situacija, da li se poštuju epidemiološke mere u obrazovnim ustanovama i u osnovnim školama i u srednjoj školi? Pa osnovne škole, srednje škole sprovode preporuke Štaba za vanredne situacije Republike Srbije, odnosno pojašnjenja koje im je dalo Ministarstvo prosvete. Za sada funkcioniše to kako treba, mislim da je veliko opterećenje na prosvetnim radnicima, odnosno pre svega na učiteljima, koliko pošto moje dete u nižim razredima, pa eto to možda najviše pratim, ali u principu pratim celu situaciju. Podeljeno je na smene, popodnevne, prepodnevne, na online nastavu, tako da mislim da će ovoga puta prosvetari zaista imati jedan težak posao da sve te generacije savladaju gradivo na način kako treba i da ispoštuju preporuke Štaba i Ministarstva prosvete da funkcionišu u ovom vremenu COVID-19. Za sada funkcioniše sve kako treba. Problem konkretno imamo oko predškolske ustanove. I to je završena investicija rekonstrukcije i dogradnje predškolske ustanove, vrtića, firma koja je izvela radove u roku, što zaista želim sada da ih pohvalim. Trenutno je procedura izdavanja upotrebne dozvole i organizacija rada sa predškolskim i manjim grupama. Za sada postoji problem, predškolci su trenutno kući, nije krenula nastava za decu predškolskog uzrasta. Nadamo se da ćemo do kraja ove nedelje rešiti taj problem i da će i oni krenuti da izvršavaju program koji im je predviđen i koji je obavezan. Šta mogu da kažem, da će proraditi u tom centralnom vrtiću koji je sređen, odnosno to je zgrada koja već ima upotrebnu dozvolu, koja je samo rekonstruisana. To je za najmanje polaznike predškolske ustanove. Ostali, jedan deo je smešten trenutno u osnovnoj školi, gde probamo da prevaziđemo taj problem, da za sada to funkcioniše, jer postoje posebni ulazi, zaista osnovna škola u Rači je velika i dozvoljava trenutno tu situaciju. Nadam se da ćemo što pre prevazići, odnosno što pre izdati upotrebnu dozvolu da bismo vratili učenike u rekonstruisanu, u nov vrtić koji, eto, mogu da pohvalim da u ovom vremenu korone nije bilo zastoja ni jednog dana i da su svi planovi izvršili onako kako treba.
izlazila je komisija, prihvatila je radove, ima nešto sitno da se otkloni, kao što rekao, ta upotrebna dozvola koja će potrajati, eto, možda par nedelja, da sve to usaglasimo i da polako se vraćaju svi preškolci u instituciju koje mi pripada. Sređenje vrtića je jedan od projekata lokalne samouprave u prethodnom periodu. Dosta projekata je realizovano, imali ste dosta sredstava. Kakva je sada situacija u budžetu, da li se planira rebalans? Pa rebalans što se tiče proširenja i zahtjeva institucije za viškom para za sada se ne planira, nažalost, zato što, kao što znate i sami, u Republici Srbiji vanredno stanje dovelo do određenih problema i rada i funkcionisanja. Mi za sada, što kaže naš narod, plivamo, nismo u blokadi, ispunjavamo osnovne stvari, nastavljamo sa nekim investicijama koliko možemo. U principu odloženo je plaćanje poreza, doprinosa, tako da sve opštine trpe ovu situaciju koja se trenutno dešava. Teško je planirati do kraja godine šta će da se dešava. Kao što znamo, i sada su odloženi plaćanje poreza da posle nove godine, pre svega koriste jake firme, jaka preduzeća da bi isplivali i oni iz ove situacije, da ne bi došlo do otpuštanja radnika. Mislim, mi to zaista cenimo i poštujemo, malo ugrožava naše planove što se tiče budžeta. Neće biti proširenje budžeta za sada, vidjet ćemo skidanje nove situacije i vraćanje svega u normalno, verovatno da, za sada radimo osnovne stvari i neke projekte koje možemo da ispoštujemo finansijski. E sad, da se malo osvrnemo na ono na što ste, možemo da kažemo, ponosni, što ste uradili u prethodnom četvrogodišnjem mandatu. Mnogo šta smo mi zabeležili, eto, ono što je možda najsvežije, to je otvaranje postrojenja Naš Med, ali tu je jako bitan projekat postrojenja za preradu pijeće vode za gradsko naselje Rača je pušteno u rad. Tu su kilometri puteva, tu je sređivanje seoskih ambulanti, škola, pa eto, ja sam samo nešto pobrila. Ajde mu da onako... Kao što rekao, da, naravno, birači i građani su prepoznali zaista da smo puno radili, puno puteva, mostova, ambulanti, kao što ste rekli, školi, škola, postrojenja za otkup i pakovanje meda, pre svega postrojenje za preradu pijaće vode, postrojenje za preradu otpadnih voda, takođe pušteno u rad. Puno stvari ja sada neću da se setim, je odrađeno umeđu vremenu, pravljenje jednog pozitivnog ambijenta za dolazak nekih novih investitora, pre svega rešavanje imovine, izgradnja planova detaljnih regulacija, izgradnja i formiranje industrijskih zona, veliki projekat obilaznice koji očekujemo do kraja godine da krenemo u izgradnju obilaznice oko Rače. Za nas je jedan zaista veliki i bitan projekat. I puno toga se radilo, kao što rekao, zaista sada u narednom periodu je velika odgovornost da radimo što bolje, jer smo uigrani, a ovaj rezultat koji smo napravili teško ćemo nadmašiti. Eto, suočavali ste se sa plavljenjem određenih površina, pa ste sređivali vodotokove. Sređivanje vodotokova, da, takođe, jedan veliki projekat, ostaje još jedan deo da se završi sada u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje, se dogovaramo oko tog dela gde bismo kompletirali kompletno naselje Rača i samu reku Raču i izgradnjom obilaznice, odnosno tog nasipnog dela i obilaznice oko Rače bismo rešili trajno da osiguramo samo naseljeno mesto Rača od svih poplava. Evo, dakle, mi smo samo nešto pobrojali, mnogo šta smo mi zabeležili u prethodnom periodu i okom naše kamere. E sad, rekli ste, problem su finansije, međutim, mnogi projekti su započeti. Tu je rekonstrukcija Doma zdravlja, čini mi se, jedan jako bitan projekat. Dokle se stiglo? Stiglo se do toga da postoji par projekata gde smo završili javnu nabavku. Trenutno su blokirana sredstva zbog vanredne situacije u Republici. To je pre svega nama najbitniji projekat rekonstrukcije Doma zdravlja u Rači, gde je došlo do završne faze, znači očekujemo popuštanje ove situacije, obezbeđivanje sredstava, potpisivanje ugovora i izvođenje radova. Takođe, projekat rekonstrukcije osnovne škole u Đurđevu je projekat gde je takođe završena javna nabavka, očekujemo da se i on nastavi. U pregovorima smo za rekonstrukciju vodovodne mreže u Rači, gde nam je prihvaćen kompletan projekat negde oko 14,5 km vodovodne mreže, takođe toplana, nešto što mi radimo, rekonstrukcija osnovne škole u Rači, područnih škola, takođe gde imamo projektnu dokumentaciju i gde očekujemo da ćemo u narednom periodu
uspjeti da to sve rekonstruišemo i završimo. Trenutno radimo ono što možemo, evo ja želim da kažem da smo i sada u ovoj situaciji radili pre par dana završen put sela Veliko Krčmare Cukići dužine 1200 metara, završen put Srećkovići također Veliko Krčmare, završen put Malo Krčmare Resnik, završena dva puta u selu Đurđevu, tako da zaista što se tiče nekih projekata koji su vezani za infrastrukturu, izgradnju puteva, radimo koliko možemo. Odnosno koliko sredstva dozvoljavaju, neki od projekata su samo naši, neki projekti su sufinansirani od strane Republike. Htela da vas pitam, dakle to je neki i zajednički projekti, ali i deo koji finansira i lokalna samouprava. Evo, dosta kilometara puteva je urađeno, ne samo asfaltiranja, već i makadamskih puteva, lokalnih puteva. Gde se najviše radilo? Verujem da svuda pomalo. Pa svuda opština Rača je specifična, gde je samo naseljeno mesto Rača nije preveliko, mahom stanovništvo živi u seoskoj sredini, negde oko 200 km lokalnih puteva imamo na teritoriji naše opštine, plus atarskih i irskih. Radimo koliko možemo, zaista želimo da evo u ta dva mandata gde smo dobili šansu, jedan veliki deo puteva izgradimo i rekonstruišemo da napravimo bolje uslove za život na selu, za ostanak mladih kroz razne programe koje radimo. Evo i ove godine pre svega subvencije koje se odnose na poljoprivredu kao podršku mladima, nastavljamo sa time, radit ćemo neke nove programe vezane za zadrugarstvo, radit ćemo programe koje smo i do sada radili, koji su bili u našem domenu sufinansiranja, bilo da se radi o veškom osemenjavanju, nabavku sadnica, pčelarima, košnice i sve i svašta što smo do sada radili, nastavljamo sa tim, ubacimo još jednu novu meru za razvoj i podsticaj ovčarstva na teritoriji naše opštine. To je nešto novo što želimo da napravimo povodom ove priče, kao što je naš med, tako želimo da napravimo jednu zajedničku priču, otkupni centar, klanicu u završnoj fazi gde ćemo podići ovčarstvo na jedan viši nivo kao i pčelarstvo. Da jednostavno svim ljudima u seoskim sredinama pružimo šansu da rade, da budu zapošljeni, ali da mogu unutar svog domaćinstva da ostvare neki dodatni profit koji neće opterećivati njihovo radno vreme, gde će imati vremena da se bave nekom granom poljoprivrede, bilo da je to voćarstvo, stočarstvo, pčelarstvo, nešto što mogu u okviru svoga posla, da bi imali što kvalitetni život, da im obezbedimo škole, vrtiće, ambulante, pošte, kvalitetnu elektromrežu, eto to nam je možda malo problem i tu smo u nekim pregovorima oko rekonstrukcije jednog dela naše opštine gde dolazi često do ispada isključenja. Tako da jednostavno, kao što rekao, 80% stanovništva živi na selu i bavi se nekom vrstom poljoprivredne proizvodnje, da im zaista olakšamo, da ih motivišemo da ostanu tu, da ujedno imaju kvalitetni život, odnosno da imaju neku podršku lokalne samouprave koja će da im u onom momentu kad im je najbitnije da se opredele šta će to dodatno da radi ili da se bave profesionalno time, da stoji iza njih i da im obezbedi tržište. Epidemija koronavirusa uticala je na mnoge sektore, pa i na privredne kolektive. Kakva je situacija kada je privreda u pitanju u opštini Rača? Kako funkcionišu preduzeća? Kako se bore i da li mogu da opstanu u ovakvom vremenu? Pa naravno da teško. Mislim, ja zaista želim da pohvalim sve firme i preduzeće u Rači, zato što konkretno nigde nije bilo nekih velikih otpuštanja. Čak samo nemam podataka da je uopšte bilo otpuštanja neke radne snage. Pretpostavljam da su koristili i mere države. Koristili su mere države, naravno, da bi opstali, da ne bi došlo do te mere da moraju da otpuste radnike. Za sada, kao i sve firme u našoj republici, bore se da zadrže svoja tržišta, bore se da rade nekim minimumima koji će da im zadrže posao, da zadrže radnu snagu i svi, mislim, da jedva čekaju da prođe ovo stanje, da se vrate na standarde koji su imali pre vanrednog stanja. Svaka lokalna samouprava želi da ima i nove investicije. Pre svega mislim na Juru. Jura zaista nije imala otpuštenja, čak po poslednjim podacima ne žele da prošire neku proizvodnju, da imaju posla i za naredni period, i eto, to je jedna pozitivna vest. Svaka lokalna samouprava, evo ono što sam htela da kažem, želi da ima investicije, investitore, da zaposli radnike. Kakva je situacija? Teška je sada situacija, ali ima li naznaka neki? Teška je situacija, imamo par firmi sa kojima pregovaramo. Pre svega mi smo u prethodne 4 godine uložili dosta
vremena, truda i sredstava da napravimo neki ambijent koji bi doveo investitore, pre svega u toj završnoj fazi ta obilaznica, ali pre toga rešavanje imovine, formiranje industrijskih zona, planovi detaljnih regulacija, zaista obiman posao koji se ne vidi na terenu, a koji dovodi do takvih stvari, pa postrojenje za preradu otpadnih voda, na primjer, za pijaće vode, sve su to bitne stvari koje privuku investitora da dođe da ulaže. Trenutno pregovaramo sa par firmi koje su zainteresovane da pokrenu proizvodnju na teritoriji naše opštine i nadam se da posle ovog stanja da ćemo uspjeti da napravimo dogovor, naravno i s podršku Vlade Republike Srbije, napravimo dobre uslove i da uposlimo još ljudi. Da li se nešto desilo na polju kulture? Nažalost, ne, kao što znate, zabrana okupljanja, mnoge manifestacije, nije mnoge, sve manifestacije u okviru Karađorđevih dana gde ih imamo, najviše su odložene, prva frula Srbije, takmičenje, folklori, razni drugi sadržaj koji su vezani za te manifestacije, baš koje se održavaju najviše tokom leta, su zbog same epidemiološke situacije odložene. Dakle, sve se... Kao i svude. E sad, moram da vas pitam, pred vama su 4 godine, šta je kapitalno, to je ta obilaznica oko Rače, šta je još onako, šta je, pored ovih projekata koje ste najavili, šta je možda još u planu, šta možete da obećate? Pa puno tih stvari koje nismo u ovom mandatu uspeli da završimo, da obezbedimo sredstva, su tu pre svega, ako krenemo od ozgo po visini, najbitnija stvar nam je autoput Voškara-Đorđe. Čekamo da krene ta realizacija, to nam je zaista bitno, nešto od čega mnogo očekujemo, da će podići uopšte Raču, uopšte našu sredinu ovde na jedan viši nivo, posle toga obilaznica, vodosnabdevanje, proširenje na sva mesta, ulična rasveta, eto, to je nešto što radimo i sada, baš u prethodnom periodu, po mesnim zajednicama probamo da sve mesne zajednice dobiju uličnu rasvetu, da proširimo gasovodnu mrežu, to je nešto gde ćemo imati dosta sastanaka da probamo da to rešimo, da proširimo gasovod na još neka sela, da dovedemo nekog investitora, da nastavimo jednostavno ovako sa izgradnjom puteva, rekonstrukcijom škola, obezbedimo nova radna mesta i zaista napravimo u Rači neke bolje uslove za život. I da se povežete sa drugim opštinama. Naravno. To je Smederevska Palanka, naravno. To je svakako i veza. Nekako svi očekujemo sređivanje tog puta. Eto, neka to bude možda i dalje u planu. Pa taj put Rača Palanka nam je ostao bolna tačka gde još nismo uspeli da ga rešimo. Nadamo se da ćemo to u ovom mandatu uspeti da Rača, veza Rači i Palanke zaista na kraju bude u jednom pravom svetlu. Taj put, ja mislim da je jedan od najlošijih u našem okruženju ovde, ali jednostavno i taj put i veza Palanke sa Kragujevcem i u budućnosti veza sa autoputem će biti nešto gde ćemo zaista se povezati na pravi način.